Ok, Mesure. Molim. Na trećoj poziciji ti znaš sve što je 1, 2, 3, to je nekad kada je pobeda dobro, međutim u ovom slučaju ja znam što je nije ni malo naivno. Ja znam što je 1, 3, 1, 2. Dobro. Nadam se. Dalila Dragović je na trećoj poziciji. A šta ti misliš zašto? Na trećoj? Da. Šta ti misliš zašto? Pa, vjerovatno zbog ove situacije, Milane, koja se dogodila između nje i Dejana, što je... Okej, a gdje je tu lažni moral? Što je logično. Ona je djelovala generalno kao osoba koja potiče iz... Samo malo, Marko. Čekajte, ljudi. Ona je osoba za koju sam ja smatrao, obzirom da ja nju ne poznajem, iz pretvorni reality, nisam pratio, ne znam njen rad, djelo i tako dalje, lik. Nama se, ili ti meni, kad sam se upoznao s njom, predstavila kao jedna djevojka koja dolazi iz tradicionalne porodice, koja prati tako... Dobro, njen otac jeste vernik. Slažem se i nisam doveo u pitanje ni u jednom trenutku to, ali govorim o tome kako se ona predstavljala. Ja sam smatrao da jeste ona takva i da, obzirom da nisam znao naravno šta je u njenoj prošlosti, govorila je dosta o tim principima, o moralu, djelovala je da je držala do sebe, da je teško pristupačna, ništa. Ja nisam previše pratio nju u tom realityju, se nismo zadesili da smo mnogo bili, mnogo bili zajedno. Uglavnom, je dosta pričala i dosta je djelovala kao neko ko je čvrsto karakteran i jako principijalan i načelan donekle, znaš. S razlogom je načelan, mogu da dam definiciju svega toga. A šta misliš? Ako želiš, naravno... Pošto se iznenadio kada si rekao Dalila na... Začekajte, ljudi! A načelan. Okej, aha. Da, rekao si ovako na trećoj. Šta misliš, da li je pošteđena Dalila upravo zato što ona svaki put ustane i kaže ja sam ovdje najgora? Ako vidi, Milane, jako je krupna stvar reći za sebe ja sam najgori. Pa evo ona kaže. I ozbiljna je stvar, ja sam za sebe najgori i morate vi sebi utuviti ozbiljno u glavu da ste vi zbog nečeg najgori. Znaš, možete li zamisliti koliko je ona loša kad ona za samu sebe smatra da je najgora? Ja ne smatram za sebe da sam najgora, nego da sam ispala najgora. Da. Ne možeš ti ispasti najgori... Mogu, zato što sam napravila lošu situaciju, to je činjenica. Ili si najgori ili nisi. U suštini, ako mi povučemo korijene, ona vuče to konstantno za sobom, ili tako? Kako, joj, Mesore, šta lupetaš, majke? Pa pričamo, samo sekund, ovdje se govori... Dobro, evo, čekaj, slušamo nešto što vuče jedno drugo. Jel' tako? Slušamo gomilu nekih priča koja vuče jedno drugo. Kao što slušamo za sve djevojke ovdje, razumiješ? Ili ti za između ostalog i moju djevojku koja, eto, istina ili ne, istina ili ne. Ja ne lažem. Opet kažem istina ili ne, istina ili ne. Ili za Taru istina ili ne, ili za bilo koju od ovih djevojaka. Razumiješ? Ali ona je djelovala kao... ja bi ih nju možda na prvom mjestu stavio zato što se najviše od nje očekivalo. A ko, ti? Ili muž? Shodno njenim pričama, muž, naravno, porodica, ona kao ličnost je djelovala jako stabilno. Djelovala je kao neko koga ne može, to su iskušenja, ogromna iskušenja. Svako od nas dođe u iskušenje u životu, neovisno o bilo šta. Svako to može da iskontroliše. Ljudi... I kad možeš glad i žeđ da iskontrolišeš ovaj, kako se zove, u postu, a mnogo je veće iskušenje od ljubavi, da naš, onda možeš, ja smatram, i jedan osmijeh i da sačuvaš možda nešto što, ne znam, očekivalo se dosta od nje, da ne dužim, da ne dubim, ona je govorila mnogo o tome, mnogo je pričala o tuđem nemoralu, gazila je sve ispred sebe, kako se zove, možda je sve to radila da bi eventualno prikrila zapravo ono što je on, što je u suštini ona. Okej, hvala ti. Marko! Molim? Rešenja, ako mogu samo da se ubacim. Možeš, naravno. Hvala ti puno. Ti si Marko Sejić. U datom trenutku mi nije to palo na pamet. Ja smatram da su me gledalci možda izabrali iz razloga što nisu očekivali od mene utorak onako da se pojavim.
iz razloga sa Danilom, to nismo spomenuli, seksi kaže. Pomenuli smo ja sam za Danilom. Da. To smo rekao, on za žurku ne. Da. A to si upravo. Iz tog razloga jer niko nije očekivao od mene da ću da prekrijem. Kolike godine nisi to uradio? Naravno. Za Danila isto. Da bi izlazili ovde klipovi, da bi se potegla pitanja gledaoca, da od sebe pravim budalu, da bih proverila nekog drugog. Tako da, legitimno pravo imaju. Ja, sad kad vratim film, evo, života mi mogu, ja bih sama za sebe glasila. Verovatno je to šok bio za naciju. Ja se ovde krijem od kamera, da me slučajno neko nešto ne pita da se ne okrene kamera, ubila bih se kad bi me snimili golu da izađem gola. A ovamo, uzela, prekrila samo grudi u gaćama, otišla. Pritom, videla si kako se vidi da ni nemaš možda. Kao i da nemam, da, tako da se bunim kravom šta se ja... To mi je prošlo kroz glavu, sedim sad, pušim i razmišljam i rekao, Miljana, jel se zaboravila utorak? Jel se zaboravila celokupno ponašanje? A ima dosta tu i antifanova koji ne podržavaju mene, podržavaju neke... Vrlo moguće. Što bi bili oni moji antifanovi kada oni znaju da ja njega najviše volim na svetu. Nema potrebe, kao i on mene. Posle svoje porodice, naravno, i on je tu deo u mom srcu, tako da... Voliš najviše na svijetu. Pa, moguće i to. Moguće da nisu videli da nisam pokazala... Dok neki fanov tapkaju u mjestu, Zolanderi samo rastu, a i Zolanderke se pojavljaju. Moguće da nisam pokazala, ali ja ću se potruditi da pokažem i da dokažem. Svako na svoj način pokazuje ljubav. Pa da, ali s obzirom da već mesec dana pričam o nepoverenju, o ugovoru, a sa istim tim čovekom sam... Treba snimiš pesmu Potpis kad izađeš. Potpis, tako je. U Kia. Potpis ili... Kako se zove? Ili Potpis. Potpis ili... Opisala mu bankovno stanje. Otpis. Ne, Potpis ili... Kako se kaže ono? Samo je u te bolne teme, Milane, molim te. Bankomat ili žiro račun, može kako god. Šalu na stranu Milane ili notar, da. Šalu na stranu... Zato što me voliš. Šalu na stranu Milane, ja ću Zolanderima i Zolanderkama da pokažem da ja Zolicu zaista jako volim, tako da, eto, pokazat ću na delu tako što neću tražiti potpis i neću tražiti ugovor, ne samo sada. Ne samo sada, nego uopšte, i da će naš odnos biti savršen. Neću dozvoliti. I kada se loše osjećam, izvini Milane, kada prouzrokuje to u meni, prošeteću 10 krugova, istrešću se na nekom drugom, imam tu dosta. Tako, imaš kandidata koliko hoću. Kandidata koliko hoću, ali na Zolici. Odeš do rehaba. Odem do rehaba, malo Mikija razdrma, malo Miki izbaci negativnu energiju. Da. Da, samo kažem, Miki, ja sam došla da ti ispričam nešto. Da, hvala ti, Miljana. Ajde, čujemo Marka. Marko, Dalila je na trećoj poziciji, Mesur je iznenađena, ja sam rekao da su je možda poštedili gledaoci. Pa, ajde. Postoje, izvinjam se, Marko. Ajde, čekaj. Mnogo je ljudi bilo koji su mi govorili prije ulaska riječi hvale o njoj. Veliki ljudi neki. Neki veliki ljudi iz grada i države iz koje ona dolazi. Iz države i grade koje ona dolazi, stvarno su neki... Nije Dodik. Molim. Šalim se, i? Ne znam ko je, Milane, daj, molim te. Pa nisu pogrešili. Ne, stvarno, govorili su mi dosta toga dobrog o njoj, hvalili su mi je. Mnogo su očekivali od nje. Pa evo, mnogo su i dobili. Još će više. Dobili su mnogo u nekom možda drugom smjeru. Da, istorija, upisala su istoriju. Možeš zamislit koliko su očekivali od nje, zamisli ti koliko je to, koliko je ona degradirala sve ono o čemu je ona pričala kad je nakon 5 godina sve to palo, tek tako. Meni to ni u džep, ni iz džepa, govorimo eto o tome. Milane, daćeš mi riječ, molim te kad završi. Ajde Marko, molim te. Rekao si... Ajde molim vas, ljudi, da prekinete, kogod ustane. Da dodam, ko je Janjuš? Da je možda, kako se zove, da su možda gledaoci, kako se malo negde amnestirali krivice, baš zato što je priznala i rekla. Ona ustane i kaže ja sam najgora. E tako je, to sam negde i ja u onome svemu što sam govorio kada sam navodio u prvom krugu Dalilu, Mensura i Miljanu. To je i ono što sam i ja negde rekao, a to je da jeste do određenog trenutka to govorila. I jeste svoj brak predstavljala. U trećoj sezoni je govorila
vi nikad nećete biti udate, ja sam udata žena, ne možete o našem braku da pričate tako, ne možete ovo, to su vaše veze, to nije isto pa, kao to brak. Pa to je tako tad bilo. A? Pa bilo je tako. Da, da, yes. Ja to upravo pričam. Da je bilo nego ovaj, tako brzo napravio. Tako da, mnogima je spočitavala i govorila se nikad udati neće, da je to njen brak, da se ona udala, da ovo, da ono, i pričala je na određeni način do jednog trenutka u kome se desilo šta se desilo. Od tog trenutka nisam nešto čuo posle toga Dalilu da morališe, a ima još jedan moment, a to je mešanje terminologije ovde. Dalila kad ustane, mnogim devojkama kaže kurvo ovo ono, ali ovo što... Kad one meni kažu. Ne, nisam to hteo da kažem. Kaže im to, ali ovo što je ona uradila, gde bi se video lažni moral, to je na primjer kad bi osuđivala preljubnike. E, da. Tu bi se video apsolutno lažni moral i onda bi bila neprikosnovena kraljica lažnog morala. Da ustane i kaže, sram te bilo. Ona jeste to radila do trenutka dok se to njoj nije desilo. Da li ona to imala u svojoj glavi i lagala na stada, ja imala u svojoj glavi, ne znam, ali nismo do tog trenutka mogli da je osudimo za lažni moral zato što joj se nije dogodio. Od trenutka kad joj se dogodio, ona ljude osudi, jer ovde ljudi umeju da brkaju. Znaš, kad sudiš, kad prosipaš lažni moral, onda je to obično na temu gde si dokazao suprotno. Jedino tu možemo dokazati lažni moral. Sad da joj kažemo baš da je kurva, ovde ima mnogo devojaka koje su mnogo više partnera promenile, razumeš, pa ih nismo nešto nazivali tim imenima. Dalila je bila u braku... Molim? Ništa, Maju podelio. Dalila je bila u braku sa Dejanom, posle toga sa Carem, to su dva partnera. Ovde, tako da tu kad kaže kurvo, u suštini, poenta je da kada bi bilo koga, ko ovde, evo na primer Gruja, da se smuva s Mimom i ona da mu kaže sram te bilo, đubre jedno, na što ti to liči, sve ostalo, onda je apsolutni lažni moralist i onda bi bila apsolutni pobednik svih zadruga u lažnom moralu. Ovo sada je samo retroaktivno na osnovu. Ovo sada je samo retroaktivno na osnovu onoga što je osuđivala tipa Janjuša, ovog ili onog, a njoj se to dogodilo. Nenormalno bi bilo da sada ustane. Nenormalno, mislim da bi bilo i suludo da ustane sad i da kaže bilo kome, bilo šta, tipa Tari, ljubavnice, Gruji, sram te bilo. Nemoj meni to. Nakon ovoga što je napravila. Jeste, pa onda je zato izabran. Pre 5 dana je ona ovo sve Tari rekla. E pa onda je zato izabran. Da je ljubavnica, da se je sa ša, dok je njegova žena gledala kući, to si sve rekla. Dobro, ali si rekla. Ajde da čujemo Dejana. Dejane, dobroveče.